Možete svoje mantra istiriti u stvari apostola, Sv. Jovana, Rekovi Sv. Kari, Sv. Boga, Sv. Kušin i Pelora, Tirona, Sv. Stavio, Sv. Lapsova, Sv. Kopija, Sv. Srpske posvetite, Ljučki Vesinjavi, Vrločan, Sv. Slava, Sv. Maksim, Ljučki, Jovi, Sv. Sv. Bogovero, Kraja, Sv. Nevečansko, i Ljučin, Sv. Posljedno, Sv. Kari, Bogovero, Sviti pravilni poklanci, reku mi javni svi sve, da nas budu i spasi, kao Vlada, da je povijeli. Amin. Draga braće i sestre, neka je blagosloven i ovaj dan, nedelje koje ste dočekali. Neka je blagosloven dan koji nas uvodi u veliki i časni post, koji nas uvodi u veliko pokajanje. Začudit ćete se kad čujete da u pravoslavnoj Grčkoj od danas se pozdravlja sa srećno pokajanje. I zaista, ako nas ovaj post ne uvede u veliko pokajanje, ono što sam govorio pre, u veliko pripremanje za krećenje duše, onda je post promašen. Čuli smo današnje evanđelje, braćo i sestre. Interesantan je početak. Kaže, ako vi ne opraštate sagrešenja ljudima, ni vama neće Otac vaš oprostiti. Interesantno za početak posta, takav početak evanđelja. Opet, suština posta jeste u ovoj rečenici. Ako mi ne opraštamo pogreške ljudima, to je bližnjima, neće ni nam Otac nebeski. Ne zato što On neće, nego zato što On poštuje našu slobodu. Jer ako mi ne praštamo, zašto bi On pobeđivao našu slobodu kod On nam prašta? To je suština. Zatim nas upućuje u post, da ne postimo kao licemeri, koji čine lica svoja murni i ožalošćeni, da ih ljudi hvala kako posta. Neko kaže, umi glavu svoj namaže mulje. Šta to znači? Budi pripremljen. Nemoj da govoriš o svome postu. To je kratko i jasno. Jer tako čini zakonici, fariseji, oni tako poste, učine svoje lice žalosti i oni koji ih hvali, primili su hvala svoju. Da se to i nama ne dogodi. A često se to događa da mi vrlo rado komšijama, gdje živimo na uzvršenje kafu, to praznoslove, kažemo, ja postim. A to ne znači da neću malo nekom da ogovorim. Eto šta je post. Post treba da bude nešto lično. I pokajanje treba da bude lično. Čovek mora da uđe u sebe. Da vidi svoju razjedinjenost, svoju šizofreniju. To znači prevodno cepanje. Cepanje duše. Eto čovek uđe u sebe i sagleda svoje nedostatke, neće imati vremena da osudi drugi. Površi, vrlo rado osudi drugi. Zatim, kaže se dalje u Evanđelju, ne sabirajte blaga vaša na zemlji, nego sabirajte na nebu. Jer na zemlji moj crđe kvar. Razmislimo o tome. Naša blaga treba da su duhovne sadržine. Ako su naša blaga Gospod, ako su naša blaga božanske energije, onda zaista je dobri put i nedolazni put. A ako naša duša bude privezana za nebe, za zemaljsko blago, i sva briga bude za zemaljsko blago, to je jeruđe i bojac kvar, onda smo se privezali za sva vremena za to. Eto, današnje evanđelje nam daje suštinu kako treba da postoji. Ne kao licemer,
ne da se privezujemo u zemaljsku blagu i da praštamo uvrede i pogreške bližnjima svojima i da ne vraćamo uvredu za uvredu. I to će biti pravi post. I kaže se još, onaj koji jede u apostolu današnjem, čuli ste, da ne osuđuje one koji ne jede, nego da sve činimo u slavu Božije. Neka ste blagosloveni. Neka je srećan dan imen dan onima koji danas slave, da će imen u Božije.